Među nama smo ponovo, ne tako davnu, ali prilično glasnu priču o vanrednim izborima u Beogradu, kao da je pokrio zaborav. Povremeno pokušava deo opozicije da ovo pitanje osveži, da ga obnovi, međutim, nema nekih vesti. Sve to vreme nad ovom temom nadvija se nekoliko pitanja. Čemu bi ti izbori služili? Kome odgovaraju? Da li bi se na njima mogla videti slaba tačka vlasti ili slaba tačka opozicije? Tako da ćemo mi probati da prođemo sve to kroz jedno taze, sveže istraživanje koje nudi neke od tih odgovora. Među nama politički analitičar i glavni urednik Nove srpske političke misli, Đorđe Vukadinović. Đorđe, dobroveče. Dobroveče. I dobro mi došli. I hvala što ste došli. Svašta ste vi ovde nešto propitivali ljude, njih 900 u Beogradu. Koji je bio cilj ovog istraživanja? Pa zato što posle ovih neslavnih izbora aprilskih odjednom i posle tog licitiranja hoće, neće biti ponovnih izbora, zapravo se niko nije bavio, skoro niko nije bavio Beogradom. Znači, vaše istraživanje je u potpunosti okrenuto Beogradu, je? Da, mi smo radili Srbiju početkom januara, a ovo je sredina januara i druga polovina januara smo radili Beograd. I da vidimo prvo kako diše Beograd, da li je razlika između Beograda i Srbije, u čemu je razlika, i to je možda najinteresantniji. Mislim, za istraživače najinteresantnije, možda ne za publiku, kao i političke aktere, zanima samo to da li raste, pada, koliki im je rejting i tako dalje. Ali ono što je možda najzanimljivije, i to su kolege iz vremena izvukle u podnaslov, recimo naš zaključak je sad skoro definitivan, jer smo i ranije imali sličnu tendenciju, da se izgubila razlika između Srbije ili skoro izgubila razlika između Srbije i Beograda u nekom demografskom i u vrednostnom smislu. Možda je to i dobro. Znači, se vi dugo bavite ovim, to ranije nije bio slučaj, jel? Ne, ne, postali su tri države u državi, tri sveta u istraživačkom i, kažem, u statističkom i demografskom, pa i u političkom smislu. Imali ste Beograd, Vojvodinu i centralnu Srbiju. Dobro. To je različito reagovalo, različito glasalo, ne samo politički, stranački, nego i opredeljivalo se različito po nekim pitanjima ključnim i oko Evropske unije i šta ja znam sve šta je bilo, koliko Kosova. I prvo je nekako se izgubila razlika između ostatka Srbije ili centralne Srbije i Vojvodine. Skoro se izgubila, a onda sada je, kako rekao, izgubio se i Beograd se negdje tu utopio. Interesantno je da kad gledate stranačke ove rejtinge, tek neka nijansa je razlika u rezultatima kada je reč o strankama u Beogradu i glasanju u Beogradu i u Srbiji u celini. Znači, više ne važi ono, kako se ranije govorilo, kada u Beogradu padne vlast, to je okidač za celu Srbiju. Pa možda važi, ali možda kaže se i obrnuto. Znači, nije to ukratko. Naš zaključak je da nije Beograd, kao što uvek se to malo preterivalo, ali je bila neka slika, ono svetlo u mraku, balkanskom mraku. Znači, niti je taj mrak baš toliko mračan, a niti je ovo svetlo baš toliko svetli. I u nekom, kao Beograd je liberalan, ostatak Srbije je konzervativan i tako dalje. Da, pokazuju pitanje koje pokazuju jasno da to nije slučaj. Interesantno je, ali mislim, prosto kao ilustracija toga, pitanje odnosu prema Evropskoj uniji. Dakle, odnosno dve nedelje ranije, Beograd ima 3% više protiv, znači 50% je protiv Evropske unije, a 34% je za Evropsku uniju. Taj odnos je davno već obrnut, mislim davno, godinu dana najmanje, i ne samo kod nas, nego i kod drugih istraživača, je više protiv nego za Evropsku uniju. Ali evo, prvi put smo dotakli 50% da je protiv, i to u Beogradu. Znači, dve nedelje ranije je na nivou Srbije bilo 47, na primjer. A postoje mišljenje za to? Vi kažete, promenilo se u dve nedelje. Jeste. Pa, pazite, prvo, ja mislim da jedno samo moguće objašnjenje. Jedno objašnjenje je da je Beograd, evo, sad kritičniji i evroskeptičniji od ostatka Srbije. Neko je mogao kaže da je obavešteniji, ali mislim da se nešto desilo samo te dve nedelje, a to je desio se 20. januar, desio se Jovandan i desila se ova poseta čuvene petorke i desio se francusko-nemački predlog. I ta atmosfera u kojoj se to, a mi smo znači negdje na sredini istraživanja, znači ovo je trebalo do 24. i da je to možda postaklo taj novi talas ili pojačalo već postojeći talas evroskepticizma. Ili je Beograd nešto... Možda vezano za to i vaše sledeće pitanje, da li podržavate ulazak Srbije u Evropsku uniju ukoliko bi uslov za to bilo prihvatanje članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama? Dramatična je razlika. Dakle, da, kaže manje od 10%, 9,4%, a ne 78% ljudi. I isto tako reći o sankcijama Rusiji, tu je da
je 8,5, a protiv je 79,9. A to povezano na neki način? Pa izgleda jeste. Kako ljudi gledaju, jel? Ljudi to gledaju povezano. Jeste povezano, ali se ubeđe da nije. Elem, ali to je od prilike identično na Usrbije. Znači, to je praktično isto kao na Usrbije. Znači, takav procenat, bukvalno procenat više ili manje smo dobili za celu Srbiju. Dakle, nema više tog da li svetla u tam ili mraka, kako god to gledali vrednost. Znači, niti je Beograd liberalniji, niti je Beograd evropski u odnosu na ostatak Srbije. Znači, sad procenite sami da li se tu Srbija pobeogradila ili pobeogradizovala ostatak Srbije. A dobro, to vi treba da nam kažete. Ili je Beograd se negdje utopio. Jer sam ja to baš htjela da vas pitam. Šta je u pitanju? Pa šta ja znam, jedno i drugo. U svakom slučaju, tu velike razlike više nema. Kad je reč politički, nešto je slabije, ali nijansko je slabiji SNS u Beogradu nego tako Srbije. Hajmo na stranke, zato što meni je sada zanimljivo da je jedna od stvari izvučena takođe u vremenu, je sada kao opozicija da se sutra održavaju beogradski izbori, na neki način opozicija bi imala šanse. Zanima me ta vaša računica. Kako ide? Odmah da kažem, onaj najtanji deo, najproblematičniji deo, ja sam to napisao, dakle nisu kolege pogrešile, zato što sam ja očekio mnogo gore. Ja sam očekio mnogo gore nalaz za opoziciju, s obzirom šta se sve dešavalo sa opozicijom, posebno u Beogradu i oni sukobi i svađe i ove podele koje su sledile posebno nakon onog sastanka gospodina Đilasa sa Vučićem, pa onda ko je kriv, da li je bilo šanse da se pobedi. A koje objašnjenje za to? Je li ih vlast razočarala, vaše ispitanike, na neki način? Pa izgleda da je vlast u jednoj tendenciji opadanja. Blagog opadanja, opadanja koje ne zadovoljava ni moji kolege iz opozicije, a i moji navijače i ljudi koji ozbiljno navijače u smislu oni koji podržavaju ovo istraživanje, oni se nerviraju kao pa kako moguće, ali ako ozbiljno shvatimo to, ja mislim da, a znamo kakva je situacija političke prilike u Srbiji, nerealno je očekivati kataklizmu, nerealno je očekivati neki strašni prelomni događaj, možda ga bude, na primjer, neko priznanje nezavisnosti Kosova, na primjer, ili neka afera, mada više ne znam kakva bi afera mogla u vlasti sad da bude, pa da se sad to, već smo imali toliko afera, pa je rejting ostajao isti. Ali svejedno, u principu mislim da je nerealno očekivati to je dramatično propad, neku podelu, pa svađa, pa se pocepaju, pa kad se nisu pocepali sa Nikolićem ili ne znam, Vučićem kad je bilo, svakako se neće pocepati i Zorana Mihajlović, na primjer, ili šta ja znam, ili Nebojša Stefanović, kada se činilo. Dakle, može se samo kruniti. Ja mislim da se vlast može samo kruniti. Što znači... A šta je kruni? Je li bi je krunilo prihvatanje sada konkretno? To bi moglo da je okrunio? Moglo bi ih okruniti, ali opet ne bi ih prepolovilo. Ali već je, okrunilo ih je već i ovom pomalo. Ovo jeste rezultat jako blizu njihovog izbornog rezultata. I onda zato su neki razočarani, kaže, pa čekaj, kako je to opadanje kad imaju malo nijansu manje ili su isti kao što su imali na ovim posljednim izborima. Ali ima tu jedno veliko ali koje opozicione kolege i novinari i političari previđaju. Kada se prođu izbori i prebroje se glasovi i neko ne uspe, a pritom je imao velike očekivanje kao opozicija, potekreć u Beogradu. Velika, malo i nerealna očekivanja, ali bilo i šanse da se ne lažemo. Posle toga, u sledi period razočarenja, čak i da nije bilo ove svađe, da nekada gotovo tuče političke i ovih scena unutar opozicije, prirodno je da se jedan deo birača opozicije ospe i da se deprimiraju. Dobro, a recimo činjenica da je opozicija sada u Skupštini, da ipak ljudi mogu da ih čuju onako kako nisu mogli pre aprila, je li to nešto što je značilo opoziciji da se ipak malo podigne? Moguće, to je dobar argument i to možda može da anulira ovo što nisu opali. Znači, zapravo, prava element za optimizam, možda jedini koji vodi ovom zaključku mom, u vrlo uslovnom, a to je da bi imala šanse opozicija. I ja sam poznat po tome što sam ne širim baš nerealni optimizam, naprotiv, više su me optužili da širim pesimizam kada reču šansama opozicije. Tako da ja sada kada kažem da ima šanse, to znači da stvarno bi imali šanse. Ajde malo da nam napravite kombinacije. Na koji način ima šanse? Da se ne raspu glasovi. Opozicioni će se napraviti takve kombinacije da svi iz opozicije pređu Celzijus, da se ne podiše od 3%, i da vlast ne napravi neki novi uspeh, a ja ne vidim šta bi to moglo da bude. Znači, vi ste spravo pomenuli Skupštinu. Skupština je donekle promenila stvari, ali nije slučajno da smo upravo ispod ove tabele, ne znam, imam neke ilustracije, da li ima? Imaćemo i da. Ispod stoji pitanje da li pratite rasprave u Skupštini i koliko.
I tu je odgovor na pitanje da svega 6,1 kaže da prati redovno. Da. Raspored u Skupštini. Da ali ipak prati povremeno, 38, skoro 48%. Ali to je veliki broj. Veliki broj, ali uopšte ne prati ni 55. A pazite, u tih 39, 38,9, šta mislite koliko je naprednjaka? Pa mnogo. Dobro. Tako da, je li to što vi mene pitate... A možda su i naprednjaci onda čuli malo neke drugačije jesu, glasove, jel? Jesu, da, možda se to mrvicu i osuli. Ali to što vi mene pitate, to mene vrlo ozbiljno pitaju moji kolege i prijatelji iz opozicije nekih stranaka, pogotovo koji imaju poslanike u parlamentu i pogotovo oni koji imaju vrlo zapažene nastupe, dakle, klubovi čitavi ili pojedinci, koji jesu unali neku razliku. Imaju, pa kako mi, ne znam sad, da ne ofiram ih kosu, samo toliko, a pogledaj naš pregled, naš govor našeg lidera ili našeg važnog čoveka, naših potpredsjednika, ima 500.000 pregleda na YouTube-u, ima ne znam koliko lajkova. Ne preliva se to baš tako na ren kao što bi to oni hteli. Zato što među onima koji gledaju, već veliki deo su opredeljeni i ubeđeni protiv opozicije. Znači, relativno je mali taj bazen na koji vi možete da utičete, ali svakako je to neki element. Ja mislim da je nešto drugo uticalo na to relativno srozavanje, teška reč, ali na to da SNS nije porastao niti u Srbiji, niti u Beogradu. U stvari, opali su, naravno. Ali šta je point? Aleksandar Vučić to se zaboravlja, pošto je pobeda bila ono, na sva tri nivoa, i onda se nekako prekrila činjenica, pa 6 meseci čekali vladu, da je SNS zapravo zabeležio loš rezultat ili znatno loši. Ne možemo reći loš kad su pobedili. Loši od svog lidera, jel? Ne samo od svog lidera, nego loši od svog očekivanja. I loši od svih istraživanja i anketa koje su im davali. E sad, pazite. Hajde da nam objasnite ovu računicu za Beograd, to mi je važno. Oni su prvo mislili da je to trenutak slabosti, da je to zato što zbog rata SPS je pokupio par procenata, nešto pokupilo ove nacionalne desne stranke. Oni su smatrali taj rezultat od 43% i 39% Srbije i Beograda trenutak slabosti i da će to tokom vremena vratiti. Šta je poenta? Nisu vratili. Nije se desilo, jel? Iako 6 meseci nije bilo ni skupštine, ni vlade, sami su bili, SPS je bio Miše Rupi, nisu znali mnogo da se oglašavaju, nije bilo ni skupštine, faktički. Tako da, oni nisu povratili, nego su čak i opali. Dobro, je li SPS pao? Ovde vi ga nalazite na 7% sa neizjašnjenima, a bez neizjašnjenih na 9%. Desna kolona je tu relevantna. Dobro, ali su bili 11 u Republici. Da, ali ovo je Beograd. Ali su bili u Beogradu 11. Tako da nisu oni... Oni su, znači, ostali kako su bili. Kao su zakoni, kao da ih je neko prikucao. Ja mislim da to nervira gospodina predsednika. A i ove nacionalne stranke jesu neku nijansicu možda neko profitirao, neko malo se spustio, ali generalno gledano, i uprkos kampanji koja se vodi već mesecima protiv tih 10 stranaka i prozivaju se za sve i svašta, oni stoje. Tako da SPS stoji, a mislio se to samo... Ove stranke stoje, a i ova građanska, nazovem kako hoćete, opozicija, makoliko, malo delovala i razočarano njihovi birači posle ovih izbora, pa onda i ovi sukobi što su bili, zapravo kad ih sastavite, to deluje vrlo, vrlo solidno i dalje. A ja ne vidim šta može sad da uradi, sem ako Šapić ne napravi neko čudo. Znači, on može bukvalno samo Šapić, a rezultati ovog istraživanja, paradoksalno, su možda najnepovoljniji po samo gospodina Šapića. Pre nego što pređemo na ličnosti, zato što ovde ima zaista mnogo toga, mi nemamo previše vremena, ajmo ovako redom. Vrlo mi je zanimljivo da su vaši ispitanici rekli da bi najviše voleli da, recimo, opoziciju vide u dve zasebne kolone, u nacionalnoj i proevropskoj koloni, i to 43% vaših ispitanika kaže. A kada biste postavili pitanje, kada bi postojale te dve kolone, za koju biste glasali? Sad je neobično da u odnosu na ovo što ste rekli kako se drži ta evropska opozicija, jer vaši ispitanici kažu da bi za građansku kolonu glasalo 40,6%. Ali 40% od opozicije. Tako od je, te opozicije. Tako je. A za nacionalnu 38,3%. To je, znači, da su negde blizu. Na ovim izborima poslednjim je ova ipak dobila više, znatno više ova građanska. Tako da to pokazuje da su unutar opozicije se tek nagnulo malo na ovu desnu i nacionalnu stranu. Ali je važno ovo prvo stvari, hvala što ste skrenuli pažnju na to. Dakle, da pred prošle izbore, svi su, ili većina, pa uzrečeno i ja, ili pred prošle izbore, mi smo govorili da je treba opozicija u jednoj koloni. Dobro.
I to ima razloga dosta zašto je to dobro. Ali sad, posle svega što se dešavalo... Ljudi vide da to nije realno. Ja mislim da vide da to nije realno. Tako je to vrlo važan nalaz i ja ga ponavljam, 43,6, znači skoro 44, skoro polovina, smatra da je ipak bolje da je u dve zasebne kolone. Naravno, treba se pitanje da li će i do toga stići. Da treba u jednom bloku, misli, 12,9, a svi u jednom bloku, znači da treba svako zasebno je 12,9, a u jednom bloku 30%. E, ajmo sad na ove gradonačelnike. Oni koji veruju u jednu kolonu, koliko pomalo sa žalom se sećaju ljudi 90. godina pa 2000. pa ima taj sentiment, ali mislim, posle svega što se izdešavalo, mislim da je realnije da budu dve, samo nek ne bude šest. Ali ovako opredeljenje. E sada, vi ste postavili pitanje ko je prema vašem mišljenju bio najbolji gradonačelnik Beograda ikada. Ikada. Dakle, Branko Pešić ikada 44% ljudi je reklo. Međutim, drugo mesto je možda iznenađenje zato što govorimo o čoveku koji nikada nije bio gradonačelnik Beograda, a to je Goran Vesić. A eto, vidimo prosto šta je percepcija ljudi koji misle da je Goran Vesić bio gradonačelnik Beograda. Zato su važni su percepcije u istraživanjima i u životu na kraju krajeva više od realnosti. Na trećem mestu Dragan Đilas sa 11,4%, a onda tek ide Nenad Bogdanović, je li tako? On je tu iza Đilasa sa 10% i tek je tu Aleksandar Šapić sa upola manjim rezultatom, 5,5%. Tu su dano dve fenomena, da smo prvi navikli, to je Branko Pešić. Da li znate da glasa treća generacija ljudi koji nisu upoznali ili živjeli za vreme Branka Pešića? Ali ta legenda živi. To je point. To sam i negdje rekao u tekstu. Ta legenda živi, prenosi se s kolena na koleno o Branku Pešiću. Dakle, praktično svaki drugi opredeljeni koji tu glasao je rekao Branko Pešić, iako sad licita ne prebrajam na licu mesta, 3/4 njih zapravo nije nikad, ili 4/5 maltene nije živjelo pod Branko Pešića. Ali ovo je, ovo drugo mesto, e da, tu ima naravno, dosta ravnopravno, i glasača vlasti i glasača opozicije. Znači i oni koji su za vlast i za opoziciju, negde tu je status, polukultni status Branka Pešića stoji. Goran Vesić, znači nije bilo ponuda. Šta im pada na pamet? Znači, nije da smo mi ponudili neku listu, to treba važno naglasiti. I da je Goran Vesić 11,4 bruto, odnosno kad sklonite ove neizjašnjene, 15,9 je rekao da je on bio najbolji gradonačelnik Beograda. To je šokantno i to je zaista treba, da ne kažem, konzilijum ili ekspertski tim za objašnjenje. Ali ja mislim da je relativno jednostavno. I za taj rezultat gospodina Vesića mislim da je zaslužna možda više, jeste njegova upornost i trud, ne sumnjivi, ali više opozicija je zaslužna jer su ga oni u nekom trenutku procenili kao najslabiju kariku u tom naprednjačkom bloku. Znači imate uglednog doktora, pa uglednog, ne znam, Siniša Mali, ovaj koji je bio tak ekonomista, ozbiljan, pa onda imate sad sportistu uglednog. I onda se smatralo da treba gađati Vesića. I to na jedan način koji je gde je bilo puno preterivanja. Ja tu pominjem Platona koji kaže svaka preteranost uvek vodi nekom preokretu. Tako da ste toliko prozivao već i za što je kriv, a kriv je za mnogo toga naravno, i za ono što nije, da je onda deo birača, pre svega naprednjačkih, negde se identifikovao sa njim kao žrtvom i onda su počeli da njega vezuju za Beograd i za ono što je dobro, i naravno i opozicija za ono što nije dobro u Beogradu. I tako je, neće reći baš ni kriv, ni dužan, ali u svakom slučaju lansiran na drugo mesto u istoriji, jel tako, na večnoj listi gradonačelnika, što on zapravo nikada nije bio. Gospodin Šapić, dakle, M je premalo još u mandatu, M se prvih meseci nije ni video mnogo, sad bukvalno posljednjih dana, ja mislim da se ne lažemo, da Aleksandar Vučić ima vrlo slične rezultate. Ne, ovo vratno nisu pitali za ove gradonačelnike, ali ovo kad reću o rejtinzima, ja sam siguran da ko radi dobro, pošteno to može raditi kada bude procena dva gore. Ali postoji, da završimo time, pošto nemamo više vreme. Jel postoji objašnjenje zašto Aleksandar Šapić slabije stoji? To sam baš počeo da pričam. Nije se još negdje primio kao, ni percipiran kao gradonačelnik. On sad pokušava bukvalno posljednjih dana tu donese neku izmenu. I ja mislim da on igra sve ili ništa. Ne bih ja njega otpisivao daleko od toga. Ali prvo, to licitiranje sa izborima. Nekako je u startu njega odredilo kao prelaznog ili privremenog gradonačelnika. A onda kažem to što je već i toliko i od opozicije targetiran kao prvi čovjek Beograda je takođe neki način onda posle svega teflonizovalo, otprilike je dovelo toga da se dobar deo optužbi nekako sliva
kao sa teflona, je li tako? I kada su Šapićevi neki od prvih poteza bili vezani za gradski saobraćaj, pa za autobuse, pa za njihovu jednoobraznost, pa za sistem naplate, pa za sistem ulaska u autobuse, po vama, po vašem istraživanju, je li građani vide da je najveći problem u Beogradu upravo loš gradski prevoz i saobraćaj? Preko 30% ljudi to kaže. Završat ćemo time. To nije stiglo u ovo istraživanje, upadne u osnovu vreme, nije stiglo, a jako je važno, ne znam da li ste to pokazali vaši na posteru, trećina, bukvalno trećina, svaki treći čovjek je apostrofirao saobraćaj. Mi smo pitali šta je najveći problem u Beogradu. I svaki treći, preko 34 koliko posto, kaže da je, 31% kaže saobraćaj, parkiranje i tako dalje. Na debelom drugom mestu, sa 11 je ekološko zagađenje. Dakle, ja mislim da SNS ili Vučić ili gospodin Šapić imaju slične nalaze i da se on toliko sad to posvetio problemu saobraćaja. Jer očigledno taj ko reši, ili barem popravi problem saobraćaja u Beogradu, taj onda ima velike šanse da potpuno promeni ovu sliku i da neki način i promeni i demantuje ovo moje proročanstvo, blago i bledo proročanstvo, da bi na sledećim izborima beogradskim opozicija mogla imati šansu, makar onoliko prednost koliko je sada imao SNS. Mnogo hvala, Đorđe, na ovom gostovanju. Hvala najlepše. Đorđe Vukadinović je bio među nama. A poslanici u Skupštini Srbije već 7 meseci nemaju priliku da vladi i ministrima postave pitanje na sednicama parlamenta koje bi trebalo da budu održavane svakog poslednjeg četvrtka u mesecu. Na to upozoravaju poslanici Demokratske stranke Dragana Rakić i Srđan Milivojević. Najnovija sednica Skupštine zakazana je za sutra, za petak. Poslanici će raditi i preko vikenda, a sve u cilju toga da bi se izbjeglo zasedanje Skupštine preko radne nedelje, jer bi se onda verovatno desilo da sednica traje i četvrtkom, pa bi se desilo da zasedamo ovog četvrtka koji je poslednji u mesecu, a Poslovnik o radu Narodne skupštine u svom članu 205 jasno kaže da tog dana narodni poslanici u intervalu od 16 časova do 19 imaju mogućnost da postavljaju poslanička pitanja. Ovde se nalazi čovek koji vodi sva ministarstva, ovde čovek koji se predozirao vlašću, koji ima ulogu da bude i predsednik vlade, i predsednik stranke, i predsednik države, i ministar u svim ministarstvima, i direktor svih javnih preduzeća u Srbiji. Ovo je adresa na koju treba postavljati poslanička pitanja vladi Ane Brnabić.